ceo svet bruji. Velika pobjeda Novaka Đokovića. Svi mu se klanjaju, svi mu se dive. Čestitamo Novaku na pobjedi. Apsolutno, čestitamo Noletu. Posle onako neizvesnog meča, ceo svet priča o njenom izgledu. Kate Middleton navijala za Đokovića u bezobrazno skupoj haljini. Pored nje niko nije gledao Meghan Markle. Za početak, niko nije gledao Meghan Markle zato što ona uopšte i nije bila nikom među. Znači da ništa nisu slagali. Niko zaista nije gledao Meghan Markle. Da, navijala za Đokovića. Moram da priznam da ne znam kako su oni zaključili da ona navijala za Đokovića. Čak moja pretpostavka da ona uopšte i nije navijala za Đokovića po nekim njenim ekspresijama i tako dalje. A što se tiče bezobrazno skupe haljine, haljina je koštala 1500 funti, što ako se uporedi sa nekim drugim, ne znam, našim pevačicama i tako dalje i cenama, mislim da se mora priznati za jednu princezu da to nije, odnosno vojvodkinju, da to nije ništa bezobrazno skupo. Hoćeš da kažeš, ako uporedimo nju sa ovim kineskim kreacijama koje naše kupuju za neke jeftine pare, ceneš da to nije skupo. A, predstavljaju da plaćaju skupo, to si htjela kažeš, da. Mislim da ne znam ko je očekivao, očigledno su novinari očekivali da će vojvodkinja donosi haljinu koja košta 1500 dinara, ne 1500 funti. Dobro, ali, ajde da budemo, zar nije, malo su naši euforični danas što se tiče te priče o Novaku. Naravno, Nole je pobedio, to ne može niko da mu oduzme. Svaka mu čast na ono sarkazmu što jede onu travu dole da im pokaže da je zaista gold. Jako zabavno, to je Hrvati u transu luduju zbog Đokovića. Jednostavno, pomirio je zaraćene strane. Da. I sad pazi, sledeći gaže, Rodžere, pokazao si i meni da možeš na 37 godina. Šta kaže sledeće? Jedan od najspektakularnijih finala u povijesti Wimbledona, odlučeno po novom pravilu, Novak Đoković se vratio iz mrtvih i nakon 5 sati slomio Rodžera Federera, osvojio peti naslov na najvećem svjetskom turniru. Naravno, vrlo transatičan naslov. Trebali su možda napišu dole kao u transu. Wow, bravo Nole Srbine. Hrvatska ti kliče. Ne, mogli bi se spjeva nova pesmica. Ustaj Nole, Hrvatska ti kliče, ustaj Nole, Đokoviću. Ovo je vreme promjena groznih, te vruće, te toplo. I onda se jednostavno, ljudi se razgolite, ono kad je bilo 40 stepeni, onda odjednom sutrada, ne znam, 15 stepeni, naravno, uhvati vas kičma. I kada se uhvati kičma, potpuno je logično, odete kod doktora koji je kičmologa koji namešta kičmu. Međutim, novi trend vlada na Novom Beogradu. Ljudi se kunu u Kineza iscelitelja sa Novog Beograda. Nadri lekar leči na veoma neobičan način. Taj način zaista je veoma neobičan. On vas postavi za zid. Skine vas, zadignete majicu, skinete malo pantalone, hlačice, htedoh reći, i onda vas on bije po leđima. Ako i to nije dovoljno rukama, ako i to nije dovoljno, onda prislanja pačići drveta, cigle i tako dalje. Ljudi se kunu da uspeva i veliki su redovi, nećete verovati, na Novom Beogradu u bloku 44 kod tog narodnog lekara. Pojavio se novi Vasa Pelagić ili, kako bi to Kinezi rekli, Vam sam Pelagićan. A čekaj bre, ja sam isto našla u jednom delu da kaže tim ženskim osobama, starijim gospođama i tako dalje, tere ih da mešaju. Da igraju twist. Da. Twist. Pa dobro, jeste, da, tako bar na snimcima, znaš. Neka, pa pazi ti kažem, to je lepo, humano, podmlađuje, seće na mladost, detinjstvo, to je super, ja potpuno pozdravljam to, da. Sljedeće vesti mnogo bolje, u stvari, tiče se našeg dobrog, starog doktora Cvetanovića, velikog specijaliste sa Oxforda, Cambridgea, i faraona, čovjek koji voli se obući kao faraon.
imao je jedan neprijatan transcendentalni susret sa jednom gospođom koja je došla da traži posao i rekla mu je, ja umem da čitam misli. Njegovi, iz tog teksta prezidu, njegovi saradnici su se mahom razbežali, verovatno zato što imaju pune su grešnih misli, on je hrabro stao ispred nje i rekao, ja se ničega ne bojim, čitaj moje misli. Moje slobodno možeš. Da, ja sam dobar i moje misli možeš da čitaš. I žena je pročitala te njegove misli, rekla mu je, svašta mu je rekla, i rekla je, bit ću zaposlena za 10 dana. On je samo klimnuo glavom i rekao je, ja nisam mislio da ću te zaposliti za 10 dana, ostalo si pogodila. Tako da, želimo gospođi iz Leskovca da se zaposli. Ne, ali je fora odlična, svaka čast. Fora uspeti negde drugde, ali nije mogla da nasamari gospodinu Cvetanoviću. Ja, pa se da ovajde malo ove VIP, što bi rekli vesti, Zadruga 2, kaže, neviđena scena na Pinku. Voditelj zabezeknuo, ovde nema se, kada se u programu uključio on, nije mogao da veruje šta čuje. Ovo niko nije očekivao. Ja uđem u tekst, taj on koji se javio je neki tamo čovek, potpuno nepoznat, i šta je rekao, što nikog nije očekivao, zabezeknuli su svi. Rekao je, dobro vam je program. Pa nešto slično. Rekao je, pohvalio je ovog voditelja kako je super. Znači, jadan ovaj voditelj. Pa znači, nikog ne mogu da veruje da mu je ovaj rekao kako je super. Jadan. Vrač, kod koga je ubica iz Pančeva išao po pomoć, bio je opsednut ženom i crnom magijom. Govorio je da mnogo voli desanku i da ne može da žive bez nje. E sad, ova vest, ne možemo reći da je degutantna. U svakom slučaju, ona je na nivou naših tabloida. Ali su interesantne dve stvari. Prvo, ja sam mislio da je vračanje i nadrilekarstvo kod nas zabranjeno. Ali ispostavi se da nije. I da čovek ladno daje izjave za nove. A druga stvar, sad, kakvu hrabrost treba da imaš ako se baviš tim poslom, znači bavio se lečenjem skidencene magije i tako dalje, izlečio je tog čoveka, a on je opet izašao na ulicu i mrtav hladan uhvatio izbu tu ženu. Pa ne znam, kažu, svaka reklama je dobra reklama. Ja sam barem tako čula. Aha, ceniš, znači, ako ste opsednuti ženama i crnom magijom i odete kod vrača, dobit ćete dozu ludila koja će vam pomoći da radikalno rešite vaš problem, je li to kao? Pa da, vidi, čovjek je došao sa problemom. I sad, tu se ne postavlja pitanje, vidi, cilj opravdava sredstvo. Razumeš, znači čovjek se na kraju rešio tog svog problema. Ima logike, vidiš, nisam razmišljao u tom pravcu da... Vrač mu je pomogao, jel? Vrač mu je pomogao. Dobro. On se ipak rešio svog problema, iako je to uradio na jedan... Pomalo bizaran način. Pomalo. Vidi sad ovo, jedan šokantna informacija za sve nas, kaže, sve paket do paketa. Policija je zaustavila Nissan, kad su počeli da traže po kolima, naišli su na kese. Nisu mogli da veruju šta je uradio. Drogu sakrio u automobilu. Ljudi moji, čovjek je prelazio granicu i drogu je stavio u auto. E, nevjerovatno kako je bezobrazan. Vidi, možda su oni pali na ovu novu kampanju, odakle dolazi tvoja roba. Pa su mislili da droga se nosi samo u gaćama ili u prljavim patikama. A on je čovjek smakao u prtljažnik, onako domaćinski. Pazi, čovjek koji poznaje psihologiju, razumeš, on je skapirao da će panduri da gledaju patike, oboje cipele, obrio je dupe, nema onako dlakavo dupe i čiste su mu gaće. Razumeš? I onda je lagano, opušteno, razumeš, pak u autor to niko ne gleda, razumeš? Pošto je, ko bi se setio da prenese drogu u kolima ili kamionu, recimo, ili bilo što. Da, prosto nevjerovatno je. Da, dosta za danas. Pa dosta je, hvala.